Biće nam lep april u Beogradu, ali imamo i treći podjednako dobar predlog kao i... Da, ali to je bilo onako po onoj lošoj našoj navici. Neko je sanjao posle Dejtona da Srbija je ponovo na velika Jugoslavija, da postoje nesvrstani. U suštini takva flota ne treba našem jatu. I u ovom momentu ili ćemo imati strateškog partnera. Da, hvala, hvala. Stvorimo vremenu. Jeste, imamo do Darka, a Darko će prvo malo da se prošao. Danas je u stvari zašto govorimo o ovome, zato što je danas svetski dan borbe protiv alkoholizma. Kao što smo videli u priči... Ne može da se transformiše toliko puno puta koliko je potrebno. A da li ste vas dvoje koji ste muzičari sada pomislili hvala što se ne bavim manekenstvom, jer bi mi karijera morala da bude tako vrlo kratka, nego mogu da pevam ceo život zato što to znam da radim. Dobro, već sam zakasnio ako to 14 do 16. Davno je pošlo vreme, ali dobro, karijera muzičara pevača traje znatno duže i kasnije učinje, naravno. Da, ali se i danas, evo, videli smo i u Svetama Granda, počinje se prilično rano, dakle, evo ga Srđan, što popije malo da kaže vruće mu je ovde u studiju, ali yes. Zato što je sutra praznik i morat će da ide on kao pravi muškarac na pijet da kupuje jaja. Tačno, da. Farba je sutra praznik. Trebalo bi da se spremite i to već je danas, zato što od sutra pa do nedelje, Boga mi ništa neće raditi.